Ovako zapravo rade stvari koje svaki dan koristite i vićate. Čuli ste se otrovu zmiju, a ovako pušta otrov. A ovo se meni ne sviđa uopšte. Jeste vidjeli što se desilo? Pustila je otvor u tečnom obliku. A ovo mi se nikako ne sviđa. To mi je trenutno novi strah, brate. Zamisli to te uhvati. Izgleda bukvalno kao povraćka od čoveka. Odvratno, fuj. Ovo je kikiriki i svi ga volimo. A da li se znali da raste u zemlji? Ovo zapravo ljudi nisu znali. I svi su šokirali kad to saznaju. What? Ja sam mislio da to svi znaju. Evo ovako izgleda i kao što vidite kada se izvuče, to je kikiriki sa onom ljuskom. Da su ljudi mislili da raste na drvetu ili tako nešto, ne razumem. Ja prvi put vidim kako zapravo izgleda, ali sam bio ubeđen da je ispod zemlje, da nije na drvetu. Kada popijete lek, to ovako izgleda. Ubacite tableticu u usta, gurnete se odom dole i naravno tu je vaše grlo gde prolazi ova tabletica, vidite ovde, i onda iskoči dole u vaš stomak i logično tu se razloži. Neki ljudi još uvek ne znaju da to tako radi. Evo vidite kako to izgleda i onda ta tableta postane samo prah. To je to. Morski hodnić ovako pravi male bebe. Šta? Ovo je ubedljivo najsmešnija stvar na celom svetu. Izgleda kao da prdne i svaki put ispusti male bebice. Ima ih previše. Pogledajte samo koliko ih je ljudi. Kada stavite protezu, ovako se ispravlja ljudi. Znači zapravo radi. Nije fake. I vidite kako je sad sve ravno. Počeli ste sa ovakvim zubima, a onda na kraju imate skroz perfektno. Znači stavite protezu. Ako vam kaže doktor, nemojte misliti na loše. Nevjerovatno je da od ovog nastane ovako perfektni zubi. Previše čudno. Kada vidite metalnu ogradu, znajte da neko ovako napravio. Znači najsatisfying stvar ikad. Ovo još uvijek ljudi ne znaju kako rade. Bukvalno imaju dole kao što vidite kalup i samo puštaju užareni metal ovde. Ja bih to htio da vidim uživo, pogledajte kako je perfektno. Čak možete u sredini staviti neko stovo ili šta god želite, vidite kako ovde izgleda. Ovo je previše cool, bukvalno ispred vaših očiju se stvara ograda koja se nekad nalazi ispred kuće. Ovo je buba Mara i znate da može da poleti. Pogledajte samo zapravo kako leti. Vidite, bukvalno izbaci svoje krilo ovako i tek onda izbaci ova crna koja mi zapravo ni ne vidimo našim očima, jer previše brzo idu ovako napred nazad. Kako je ovo cool zapravo. Kad izbaci ova crna krila, izgleda isto kao avion. Pogledajte, isto je. Ja sam mislio da imaju samo ovo tu crveno gore sa tačkicama. Da nemaju uopšte ta crna krila ispod. Prvi put u životu vidim ovo. Ovo je brana koja zaustavlja vodu. A kada se pusti voda, to ovako izgleda. Oh my god. Ovo je najsatisfying stvar koju sam ikad video. Džinovski mlaz vode koji ide dole u reku. Predobro ljudi, what? Šta se desi ako vi skočite ovde? Mislim da se lasirate u svemir, pogledajte kako izgleda iz ove perspektive. Da, ovo je previše cool. Pazi kako voda samo jednom iskuči kao veliki monstrum i skroz pada dole ovako. Wow, svi jedete jaja. I znate svi da dolaze od kokoške, ali kako? Ovde ćete vidjeti sad prvi put. Znači imate žumance koja izgleda ovako kao mala loptica, onda prolazi kroz kokošku ovako i što duže prolazi sve se više pretvara u jaje koje mi vidimo. Pusti prvo ovako sa strane i onda tek na kraju dobije pravi oblik jaja. Wow, onda dolazi ovaj moment kada kokoška zapravo snese jaje i to je to, sad imamo jaje koje mi jedemo. Wow, neki ljudi ne znaju kako radi like, tako da samo uzmite vaš prst i kliknite ovu ikonicu ispod videa. Svaki vojnik ima svoju kacigu i pogledajte samo koliko je satisfying kada se ovo pravi. Ovo 100% niste videli. Spusti se u vodu i to se zove Hydro Dip. Treba malo da promućete kroz vodu i kada izvučete imate ovaj pattern. Ovo izgleda jako cool. A počeli ste samo od jedne jednopojne i to je to. Ovo je krokodil u vodi, oni tu žive, ali kada se voda zaledi i oni se zalede ispod, da li se to znali? Ako se pitate šta on radi, nije mrtav, nego tako diše. What? Ovo je nešto najčudnije što sam ikad video. Ne pobjerajte ga, znači ne direkte uopšte, jer nije mrtav. Ovo lik pokušava čekića da razbije oko njega. Jer vjerojatno misli da lik mrtav ili nešto, nije. Oni stvarno mogu tu da prežive, ovo je jako čudno. Zamisli klizaš se na nekom jezeru, sve bude sjajno i odjednom ovo vidiš. Njuško od aligatora, ovo je užasno, a još se pomeri dole, ne. Svi koristite ključ svakog dana, 100%. I znate kako se otključava, ali ne znate kako zapravo radi. Ovo se nalazi u vašoj ključanici. Tu su metalne spirale koje se pomeraju. Kada vi ubacite ovako ključ, one se pomere gore i tek onda možete da okrenete u levo. Da zapravo otključate ključ. To se dešava u vašim vratima, ljudi. What? Postoje različiti mehanizmi, ali ovo je najpoznatiji i vidite kako izgleda. Ovo je orao koji leti. I pogledajte kako precizno izvlači ribu. Ovo je njegova hrana. What? Ne znam kako uopšte vidi ispod vode, ali on je uhvati svojim nogama i samo izvuče ovako. Da ste ovo nekad videli? Perfektno je upeca bolje nego neki profesionalni pecaroš. Ako stavite užareni metal u sneg, pogledajte šta će se desiti. Ovo je jako satisfying. Vjerovatno već znate. Ali sve će u jednom krenuti da se topi. Samo pogledajte kako je cool, zato što sije sve sa strane, ali to nije sve. Kada ispustite dole, vidjet ćete tačno kako prolazi samo od sebe. Vidi ovo kako je cool. Izađe kasnije i neki dim napolje. To je zato što je previše toplo. Šta će se desiti ovdje, to? Napravilo je celu rupu do dole. Wow, ovo je zapravo jako satisfying. Ovo je zipere i svi imate na jakni. A ovako to izgleda izbliza. Osnovno zipere je da spojite dve strane. I sad konačno vidite ovaj deo koji nije providan. On ih samo spaja ovako i taj video bi mogao da gledam 100 godina. Pogledajte kako je cool. Perfektno se spajaju ovako. Ovo je voda logično. A tada ste znali da je voda dovoljno jaka. Ne preseče šta god poželite. Ovdje trenutno uopšte ne pere kacigu, nego je sečena dva dela. What? Ovo se stvarno desilo. I pogledajte kako je cool, znači presekla je voda. Sad što je mas bio toliko jak. Znači možda ti preseče ruke ako je previše jako.
Ne. Ako kažete, a kad si go lako preseći, pogledajte ovo, katanac koji je toliko tvrd i nema šanse da ga presečete, voda ga lagano seča. Kao da je od plastelina ili tako nešto. Ja ovo sad prvi put vidim i jako je cool, brate, ovo je nerealno. Veliki pozdrav za Mariju i Davide koji su deo Rockfema i da se najuču Rockfem kapu. Posledite i video Rockfema i zuništavajte to subscribe dugme odmah koje crvene boje. Dosta ljudi mi ne zna da nije subscribe-ovano. Tako da ugradite telefon i proverite dole. Ako volite paintball, ovako izgleda kad vas lupi loptica. Ajao, izgleda jako bolno. Ako ste igrali, znate koliko nekad zna baš da boli i ovako izgleda baš na koži. Ovde je ostala modrica 100%. Kada su jedan komarac, to ovako izgleda da čio stavi svoju, kao što vidite ovde bodlju, i tu počne da isisava vašu krv. Jednostavno, on to voli. Ovako to izgleda izbliza. A, kako je gadno. Svi mrze komarce i posle ovog videa ih 100% još više mrzite. Najbolje kada ga vidiš i onda ga ubiješ ovako. Ako si pitate kako puca bomba, kada povučete padne opruga i onda eksplodira, vrlo jednostavno. Evo još jednom ako niste skontali, zapravo jako jednostavan proces i to je to, pukne. Ovo je krov kuće, a neko je morao ovo da uredi da bi to sagradio. Ovo inače ne rade svi, znači čisto da znate. To je neki poseban način gde zapale ceo gornji deo, vidi kako izgleda ovo. I onda prenos ovako, ne, ovo ne izgleda sigurno, uopšte. Ne pokušavajte ovo, gledajte što lik prosipa dole, vatro koje nema šanse da se zaustavi. I onda još to kao što vidite pomere, jako je satisfying za gledanje, ali jako je opasno. Kad se desi saobraćajna nesreća, ovo se desi u autu, imate airbagove koji se otvore. I to je zapravo kao jastuk koji vam ne dozvoljava da razbijete glavu ili tako nešto u volan. Bar vam malo pomogne. Ovo su inače lutke, čisto da znate, nisu pravi ljudi. A ovako se popunjava rupa na putu, dosta ljudi to nije znalo, ali postoji pravi alat sa kojim se zapravo popravljaju rupe. Sigurno ste vidjeli ovakvu mašinu pored puta. Imaju čak i nešto što liči kao olovka, vidite ovde. I prolaze sa tom, nazovimo olovkom, kroz svaku rupu. To je zapravo jako cool. Evo kako to izgleda, ljudi. A kad pas jede hranu, pogledajte baš gdje ovaj snimak, jedno sam pronašao ovo. Kada proguta, vidite ovde tačno kako odlazi skroz stomak. To je X-ray snimak i to jedino možemo vidjeti. Svaki zalov i tačno vidimo kako prolazi kroz njegovo telo. Wow, ovo je jako cool. Mogu da se nadim da nikad u životu nisam vidio kako pas jede hranu kroz X-ray snimak. Kada vidite brod u vodi, ne znate da u jednom momentu mora da se baci u vodu, a to se ovako radi. Oh my god! Rizikuju da se skroz prevali da padne u vodu, ali zapravo ostane. I svaki brod se tako ukrca. Pitam se da su ljudi tam na brodu. Ne, ne izgleda kao da ima nekog, ali to je jako creepy. Ovo je veće šolje, i ako ste spitali gde zapravo završi ono što izađe. Aha, fuj! Vrlo jednostavno, kada se pusti voda, već je mi logično, ali to ovako izgleda prvo ode gore i onda se spusti skroz dole, u odvod, wow! Napuni se posle voda i to je to! Kada iseckate gušter u ruku, jednostavno se neće ništa desiti. Zarašćemo to i pazi šta, izrašćemo druga ruka. What? Ovo sam već video, jako je cool i 100% sigurno da niste imali pojma da je ovo moguće. Skroz mu izraste nova ruka, kao da se ništa nije desilo. A ovako izgleda kada se mi znojimo, znači izlaze bukvalno tačkice vode, koje ovako izgledaju izbliza, kako je čudno. Izgleda kao da koža plače, bukvalno kao da sto suze, kada ovako gledate izbliza. Oh my god! Kad su nam znojave ruke, možete ostaviti otisak prsta, imat će bukvalno vaš znoj tu. Ovo je jako čudno. Kliknite gore za sledeći video, a dole postavite deo najveće borbe na YouTube-u. Vidimo se, čao!